Sad vam poklanjam život. Dobar dan. Dobar dan. Dugo su vam o meni svašta pričali. Imate mogućnost da me vidite. Ti da ćutiš. Tvoje da voziš u gasilaru. Ja sam general Mladić. Među vama ima i vojno sposobni koji ste do sad na mene pucali. Svima vam opraštam i poklanjam život. Nemojte više dolaziti, preda me na front. Sljedeći put nema oproštaja. Ja sam prema vama milostiv, a vi prema našoj deci niste bili 92. godine u kanjonu Žepe. Srećan vam put i doviđenja. Sve ćete biti prebačeni za klade. Imaš ti nešto da kažeš, stari? Nema ih. Kako zoveš? Šubaš Mehmed. Mehmede, lijep je bio i pamet u glavu. Mogli ste vi svi da živite ovdje, niko vas ne bi dirao, da se vaši nisu plaćali naših života. I ulazili u naša sela. Srećno, deco, rastite u miru. Hvala. Dobar dan. Ja sam general Mladić.